Evo vitamini. Ja tebe više ne trpe, ti šlut. 2 godine ja tebe učim ponašati. I ništa. Vi da čutite kad ona govori. Ja ne volim pijane muške ljude. Ako ti noch einmal to učinila, ja idem u Frankfurt. Verstehen? Ja? A da ti sad meni zaplati da to ne radi. Ja? Ja. Jumper, Uškur, Toyota, Šita vas nazdoden. Ja hoću da pravim kikiriki kako ne Kurosave u Japanu. Šika ti blesalo. Nisam ja blesala, nego sam blesala, ti meni rekla zaklati se. Ach so. Ja mislila dati reč. A zaklati? Ja. Pa što odmah ne kažeš? Sad ću ja da te se zakunem po naš običaj. Kaj sad? Ja više ne piću.